rezala jezik. Matorina drugarica Tamara za Pink.rs progovorila o ljubavnim varnicama sa MC Alex, prijateljstvu sa Sandrom Rešić, pa otkrila Jovanin najveći problem u realitiju nema pravih prijatelja. Jovana Tomić, Matora je svoje učešće u novoj sezoni reality programa Zadruga započela vrlo upečatljivo, za razliku od prethodnih sezona, gde joj je neko vreme trebalo da se opusti. Poznata je po svojim turbulentnim ljubavnim odnosima, teškom raskidu i okršajima sa svojom bivšom partnerkom Sanjom Stanković sa kojom je nedavno stavila tačku na dugogodišnji odnos. Njih dve nemaju više nikakav kontakt i svaka je nastavila svojim putem. Jovana je u zadruzi postala jako bliska sa MC Alex, sa kojom, kako kaže, uživa u odnosu jer joj je lepo i pušta da se sve desi potpuno spontano. Nedavno je imala brutalan sukob sa Olgom Margitić, gde su pale razne uvrede i teške reči. Podsetimo, Sandra Rešić je došla u sukob sa Olgom zbog spominjanja njenog pokojnog oca, što se Jovani nikako nije svidelo, te je skočila na nju, čak je i pljunula u lice. Matora je toliko bila potrešena, da su joj poplavele usne, što je specifično za njene stresne situacije. Tim povodom, porazgovarali smo sa njenom najboljom drugaricom Tamara Marić. Kako ti se čini odnos Jovane i MC Alex? Iskreno, sa njom se nikad ne zna. To da li je neka devojka imala iskustva sa devojkama ili ne, kod Jovane sve to pada u vodu. Ona samo izbunari, devojku koja je bila samo sa muškarcima i kaže, eto vidiš, nikada nije bila sa ženom, ali sa mnom jeste. Verujem da ima dosta interesantnih devojaka, ali treba tek da se bolje upoznaju, ovo do sada ništa ne mora da znači. Misliš li da je Matora sada spremna psihički za neki novi ljubavni odnos? Generalno joj ne bih preporučila neke veze kad je reality u pitanju. Mislim da treba se zeza, da gleda sebe, da kad izađe nauči kakav je normalni odnos uopšte, šta je ozbiljna veza i kako to sve izgleda u normalnom svetu. Sa Sanjom je bilo ozbiljno, ali je to reality veza bila, definitivno su se volele, ali su na pogrešan način završile. Mislim da mora prvo da nauči šta je zdrav odnos, pa tek onda da se prepusti nečemu. Da bi zaštitila Sandru Rešić, ušla je u brutalni okršaj sa Olgom Margit i izuzetno se potresla, kako to komentarišeš? Što se tiče Olge, zaista ne poznajem devojku. Ali što se tiče prijateljskih odnosa generalno, ne znam, dokle će ona da skače za druge ljude i vodi tuđe ratove, jer ne vidim da se drugi ljudi toliko zalažu za nju. Smatram da treba da preispita malo ta prijateljstva, jer ne znam koliko je njoj Sandra pravi prijatelj. Previše daje sebe za nekoga ko ne bi dao ni pola za nju. U realitiju nema pravih prijatelja, to se više može nazvati drugarstvom. Pravi život i prijatelji su napolju kao njena najbolja drugarica, koga smatraš vrednim Jovaninog vremena i kojoj najviše misli dobro u beloj kući. Ne znam koliko ona uopšte u realitiju ima ljude koji bi adekvatno stali uz nju. Koliko znam, ona nije dovoljno bliska ni sa jednim za drugarom. Poenta je da ona mora da nauči šta je prijatelj, šta je prava veza. Pravi život je napolju, ali ona toga nije svesna jer je predugo zatvorena. Njoj je trenutno normalan život tek kad uđe u reality, kao da se tek tada oslodi. Kao što bi nekom bilo nenormalno da je unutra zatvoren, njoj je postalo nenormalno kad je napolju. Izgubila je svest o realnosti i pravom životu, pogubila se. Suština je da treba da nauči razliku između realitija i stvarnog života napolju, kao i pravih i zdravih odnosa. Sve do toga će je činiti izgubljenom. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.